Dobar dan i dobrodošli u Medija centar stadion Rajko Mitić. Veliko mi je zadovoljstvo što ćemo danas predstaviti još jedno novo pojačanje. Reč je o Milošu Degeneku, našem novom fudbaleru, a nešto više o njemu reći će vam naš sportski direktor, gospodin Mitar Markela. Izvolite. Dobar dan svima. Naše novo pojačanje je Miloš Degenek, australijski reprezentativac, rođen 1994. godine u Kninu. Kao što znate, mi smo od kraja sezone ostali bez Leta Leka i ostali smo bez Frimponga. Bilo je neophodno da na poziciji štopera dovedemo adekvatna pojačanja. Mislim da je Miloš Degenek pravo pojačanje za Crvenu zvezdu, da će odigrati dugo godina dobro u Crvenoj zvezdi, jer znam da je pre svega veliki zvezdaš, da dolazi iz zvezdaške porodice i da će i profesionalno, a i srcem odraditi za Crvenu zvezdu dobar posao. Hvala vam. Sada ću zamoliti Miloša da vam kaže svoje prve utiske po dolasku u Crvenu zvezdu. Izvoli. Dobar dan svima. Hvala što ste došli. Velika mi je čast što sam u ovako velikom klubu, najvećem klubu na Balkanu, naravno. Drago mi je što sam ovde, velika su očekivanja od kluba, sa klubske strane, a i moja očekivanja da napredujem, da pomognem klubu, da ako Bog da uspemo u nečemu što Zvezda nije uspela dugo godina, to jeste da se plasira u tu ligu šampiona, ali korak po korak i stvarno mi je čast što sam ovde i mnogo, mnogo mi je drago i radujem se to početku utakmica, treninga i svega ostalog. Hvala, sada možemo preći na formalno potpisivanje ugovora. Možeš li samo ka kameri malo da pogledaš? Jedna fotografija s adresom. Sada možemo preći na vaše pitanje. Ja ću vas samo zamoliti da se predstavite i kažete ime svoje redakcije kako bi vas i Miloš što brže upamtio. Izvolite. Izvolite. Bilo je kontakta ranije sa Crvenom zvezdom pre par godina, naravno razlog zašto nisam došao, ne znam, naravno Zvezda imala svoje druge pojačanja koje je dovela u to vreme, ja nisam mogao, ja sam bio u drugom klubu, nisu se kockice poklopile, kako bi rekao. A to da li bi moja karijera bila drugačija da sam bio u Litvaniji, pa ne znam. Ja sam zadovoljan tokom moje karijere kako se to sada odigrala i naravno bila bi drugačija. Verovatno možda ne bi zaigrao za Australiju, možda ne bi otišao na svetsko prvenstvo, ali ja sam otišao na svetsko, igram za Australiju i hvala Bogu, drago mi je za to. Ali šta je tu je, nisam išao na evropsko, nisam osvojio to evropsko, naravno malo mi je krivo, ali to je život, to je fudbal, uvek imaš tako padove i sve to, tako da ja ne gledam baš na to, više gledam šta će da bude sutra, ne šta je bilo. Ješ na pitanje, da li na australijskom tržištu ima još igrača naše gore, ali su koji može biti desantni za zvezdu, da sam pitalo loške, izimajući Miloša Nikolića, da koga li su znamo sve? Pa iskreno da vam kažem, ne znam. Znam da je Andrija Kaluđerović tamo, isto je bio član Crvene zvezde, ako se ne varam.
Van toga nema mnogo naših igrača tamo. U Australskoj ligi više dovode Australce, dovode strance koji su poznati po nekim drugim kvalitetima ili šta već. Ali verujem, ako se malo bolje odradi scouting i progleda, mislim da se može naći koji igrač, ali opet nije moja struka, nije moja stvar, ne radim za to, ja sam fudbaler, ja ovde došao da igram, nisam došao da tražim igrača. Izvolite, Nikola. Nikola Stamić, sportskog žurnala. Koliko vam je lakše to što vas gleda čeka vaš prijatelj Filip Stojković? I drugo pitanje, igrali ste zajedno sa Ugom Ilijinom i Davidom Novskim, koji su bili članovi Zvezde, ste se sa njima malo konsultovali i pričali o Zvezdi, kako utiske izjavljanja nosite u komunikaciji sa njima? Pa, lakše mi je što je Žulo ovde, zato što sam sa Žulotom igrao u Minhenu. On mi je već rekao šta da očekujem, koliko je velik klub, koliko je velik pritisak da se bude najbolji, da jednostavno ostvarimo sve želje klubske i navijačke želje. Juče me prihvatio super, pričali smo dosta i pre nego što sam ja došao, naravno i prošle sedmice i pre toga smo pričali o svemu. Sa Hugom i Davidom sam isto mnogo razgovarao o Zvezdi, oni imaju samo najlepše da kažu o klubu, o ljudima u klubu, o navijačima, o gradu, o svemu, tako da mi je bilo vrlo lako da donesem ovu odluku. Koliko je bilo teško Uga čuvati na treningu, on je onda postavio dobar trak? Pa nije bilo teško. Nije, uopšte nije bilo teško. Znam da je ovdje ostavio jako dobar trak, da je dao dosta golova, ali iskreno nije bilo teško, čak je bilo maltene i ono, kao da čuvaš bilo kog drugog, iskreno, nije sad da je nešto poseban igrač, bar po meni. Evo, još jedno pitanje. Ovako, Filip Stojković je jučer konkretno intervjuo meni rekao da uporedio je se sa Letalekom. Letalek je otišao, vi dolazite na njegovo mesto. Da. Da li ste vi sličan tip igrača kao Letalek? Da li ste uopšte stigli da gledate njega? Kako je odigrao u Zvezdi? Ili imate neke druge karakteristike igrača? Gledao sam njega par puta, mislim, cenim igrača. Mnogo mislim da je jako dobar igrač, evo, gospodin Mrkela vam može potvrditi to i zna sam kakav je on igrač, ali mislim da i on zna kako da nas uporedi, jer gledao je jednog, gledao je i mene i mislim da je lakše da vam on to objasni nego ja. Tako da, mislim, vidjet ćemo šta vreme pokaže i kako se ja pokažem na terenu. Ništa. Je li treba da odgovori? Da. Je li treba da odgovori? Možemo da. Pa dobro, može se reći da jedan i drugi su igrali zadnjeg veznog i spušteni su u odbrani. Ja sam u nekom razgovoru sa Milošem rekao, pošto ga znam i sa pozicije zadnjeg veznog, mislim da Miloš može da bude vrhunski štoper, da doživi svetsku karijeru kao štoper, a da to što je igrao tog zadnjeg veznog da može da mu pomogne u tome. A mi smo tražili taj profil igrača koji zna da igra štopera, koji zna da igra, koji može da uđe u igru i od koga može igra da krene. Hvala. Koji vam da ti je mjesto pozicije štopera? Da ti je sve da igrate štopera ili na zadnjih veznom i ima li još neka pozicija u ekipi koji mogu da radiš? Pa mogu da igram štopera, mogu da igram zadnjeg veznog i mogu da igram desnog beka kao što sam igrao u reprezentaciji par puta, znači imam tu prednost što mogu da igram na par pozicija, ali eto, glavna mi je pozicija da igram štopera, pa zadnjeg veznog. Uglavnom je prelazni rok za nas završen, kada budemo predstavili sledeće pojačanje za 15-20 minuta, za nas će biti prelazni rok gotov. Naravno, u slučaju odlaska nekih igrača, već imamo spremna rešenja da na te pozicije dovedemo adekvatne zamene. Pa ne bih sada da pričam konkretno o imenima, ima dosta ponuda za naše igrače, a kada će se tri transferi desiti i da li će se uopšte desiti, to ćemo videti. Hvala. Ukoliko... Izvolite. Pa šta da vam kažem, rođen sam 94. u Kninu,
izbegli 95. kad je Oluja bila, došli u Aranđelovac. Posle bombardovanja 2000. mislim da smo otišli u Australiju, sad tačno koji dan, koji datum, ne znam. Otišao u Australiju, živeo tamo 11 godina, ocelio se od kuće sa 14 godina da, eto, jurim svoje snove da postanem fudbaler. Sa 17 i po otišao u Nemačku i sa, ne znam koliko, sa 22 debitovao za reprezentaciju Australije i to je to. Što se tiče Knina i svega toga, to je malte ne, ja znam celu priču kroz brata, kroz tatu, kroz majku. Lakše je njih da pitate o tome nego mene, iskreno da vam kažem, jer u kući se manje više ne priča mnogo o tome, jer to je bio jak težak period za nas, ne samo moju porodicu, nego za sve ljude koji su u to vreme pobegli iz Krajine i zato mislim da mnogi ljudi i ne pričaju o tome, jer to je neka stvar koja ostane u porodici i koja je jako teška, za, teška tema za, za priču. Znam, znam to. Jeste, svi. Ne samo moja porodica, nego i bliža i šira i ne znam nija koja rodbina mi se počela javljati juče, ni za one koje ja ne znam, ni z... svi su se javili, Jesse Rode, svaka čast, to... Tako da, ne znam, odjednom sam dobio mnogo, mnogo više rodbine i braće i sestara i... Sad će biti, pola tribine će biti rodbina, a ostalo sve, ne znam nija šta. Pa, ja se nadam da će biti najbolji u prodaji, to bi bilo super. Znam da su svi počeli da traže, može dres, može ovo, može ono. Može, naravno, ali dođite da gledate utakmicu, napunite stadion, pa će biti svega, naravno. Ali, što se toga tiče, stvarno, ne zaznam se, iskreno vam kažem, mnogo sam poruka dobio, svaka čast Rode, čestitam Rode, ali iskreno ne znam ljude. Ja. Sad, druga je stvar što možda moji znaju, ja ih ne znam. Tako da, možda ih i upoznam. Nikakav problem. Ukoliko nema više pitanja, možemo preći na fotografisanje. Malo podigni se, eto. Nema potrebe za tim uopšte. Ne, samo li samo da... Да, буквально.